tehnično vprašanje zate. Ta prva evropska tekma, misliš, da prihaja malce prehitro, bi si želel še malce več časa, malce več priprav? Misliš, imaš občutek, da bi se morda še boljše pripravili? Pa ne, zakaj? Sej v bistvu od spomladanskega dela, to se je zdaj samo povlekalo, vmes smo imeli pač teh 10 dni premora, to je zelo malo časa, tako da fizično smo ostali pripravljeni zelo dobro in zdaj v teh 20 dneh smo to fizično pripravljenost samo obdržali, malo jo povišali in ne vem zakaj. Mogoče edino zaradi teh novih igralcev, mogoče da bi kakšen dan, dva mogoče izkoristili več, da bi se mogoče malo bolj uigrali, ampak jaz verjamem, da lahko tudi v takem stanju, kakršno smo, dosežemo pozitiven rezultat. Ako je to dan, dva, da pomerimo utakmicu za subotu, bojim se, da njima treba malo više dan, dva. A Nejc neki ve, on že ve. Lako je Nejc, on je spreman. S ovim novima koji su malo povređeni, malo dogovaraju, pregovaraju, odlaze, dolaze, Boga mi, ništa ne bi značilo ni 2 nedelje više. Nemojte da očekujete previše. Mi nećemo ući u Ligu Evrope. Ja sam trener koji hoće svakog da proba da pobedi, tako se spremamo i hoćemo pobedimo jasno. To su jasne stvari. To je čovjek koji najviše ulaže u rumunskom fudbalu, u naletu su zadnjih 3-4 godine i naravno da to nosi dozu arogancije i prepotencije i naravno kad sve to pogleda da gleda koliko je uloženo i kakvi su budžeti klubova da se on odmah sprema za Kiprane, ali u fudbalu ima 11 na 11, a lopta je često okrugla. I jako dobro trebamo svi imati u glavi, ne mi u Domžalama, ali sad pričamo ovdje u nogometnom klubu Domžale, da je Mura prošle godine došla na korak od Lige Evrope, tako igrala je 4 kola, pa nažalost vidjeli ste kako je to prošlo. Znam iskustva iz Srbije, sećate se vi Intertoto kupa, igrao se svuda, koja god je ekipa nešto prošla, neka 3-4 kola, 2-3 kola, koliko je to bilo tada pretakmičenje, ona se borila za opstanak, jedva je uspela da ostane u ligi ili da ispadne iz lige. Tako da, kad sam vama pričao o ambicijama, nisam se pravio pametan ili filozofirao, nego zaista mislim da nas čeka 36 kola prvenstva, čeka nas kup i ovu selekciju što radimo i sve ovo što radimo zbog prvenstva i svega toga. Ovo smatram kao nagradu, daćemo sve od sebe, ne mogu da sedem na klupu, znate me, ni preksutra uveče i da sad glumim gospodina, nego ću još kako igrati i ja sa njima pored klupe, da probamo sve da uradimo da pobedimo Rumune, ali na startu, na početnim pozicijama nismo isti i toga moramo da budemo svesni, moramo da znamo da nam tek dolazi nova sezona i da ova nova ekipa, opet nova, do 15 otišlo, došlo nekoliko, 7, 8, koliko više došlo, ne znam koji su transferi baš završeni do današnjih dana, da je to ono što je rekao i predsjednik kluba, da smo mi klub koji će stalno biti u tranziciji, stalno će dolaziti, odlaziti igrači sa tendencijom da bude što više igrača mladih, da odo se praviti transfer, to je već na menadžmentu kluba da pravite transfere, a na nama i stručnom štabu i na meni da uklopimo neku ekipu, da uvek imamo u vidu da mora da bude mladih igrača i on spada u jednu grupu mladih igrača, kome je ova godina, da tako kažem, prelomna, da već idućeg leta ga ispraćemo, ako budem ja tu, da ide dalje, pa da neke nove spremamo i to je ono što su ambicije kluba i na ove 2 utakmice. Tako da se ne zanosimo previše, niti imamo razloga. Na kraju ta utakmica protiv Crvene zvezde u subotu je pokazala da nemamo baš nijedan razlog da nosem paramo nebo, nego da treba spustimo glavu, smerno, da mislimo šta treba da radimo, da znamo šta imamo, da znamo šta možemo, da znamo koliko smo šuplji, da znamo da u toj Crvenoj zvezdi trenutno kakva god daje van terena i ima one silne probleme, kako god je tu mladih igrača, da trenutno, nažalost, ne može da primiriše ni jedan igrač Domžala, a fudbalski klub Astra je kvalitetnija ekipa, on sad odgovora po ovom momentu od Crvene zvezde, to sam znao i ono večer, ali nije moment da se to naravno kaže. Tako da kad sve to saberemo, ajde da uživamo u fudbalu u ovim momentima koji dolazi, da se borimo, igrače nemaju šta da izgube, nemamo šta da izgubimo, klub nema šta da izgubi, Evropa plaća tu našu posetu ovome Bukureštu, uživanje kroz Evropu, ostaće pare i od toga, znači sa te strane ćemo i finansijski dobro proći, ako uspemo sportski, ja prvi verujem najviše da možemo da uspemo sportski i probam da to prenesam njih, uspeli smo, ako ne uspemo, ići ćemo mi na Kipar, ako ne uspemo, idemo dalje, čeka nas već utakmica u prvenstvu i prvenstvo je ono bitno, prvenstvo donosi ove priče o Evropi, prvenstvo donosi na kraju krajeva i transfer i kontinuitet i tako dalje, da ne bude da bude zabune što se mene tiče, da ja budem vrlo jasan. Sad, ko živi malo u iluzijama i u zabludi,
ima pravo, kao što ja mogu da pričam ovako. Samo še eno vprašanje. Kdaj pa pričakujete s to prenovljeno ekipo, da bi izgledala optimalno, da boste uigli ta, da boste uigrani? Je to čez mesec dni, boste rabili še v prvenstvu sigurno par kol? Pravo kažem, ja sam očekivao da mi iz ove Rumune budemo već mnogo bolji, mnogo spremniji, da mnogo to što ja očekujem, da mnogo toga bude na terenu. Sticajem raznoraznih subjektivnih okolnosti što tiče se igrača, da li su došli, kad su došli, koliko su spremni, da li su povređeni kao što su ovi povređeni, imaju li nekih poteškoća tipa žuljeva ili čega već, nekih sitnih povreda koje ne mogu da odvoje profesionalca od terena, ali to je neka druga priča i nije za ovu priliku. Mi nismo, naravno nismo spremni ni blizu onako koliko sam mislio da ćemo biti spremni da će tih 45 minuta protiv Zvezde to pokazati, nema nas ni na broju da igramo, imamo igrače koje smo tu negde angažovali, oni se još uvek lome, da li su kod nas ili nisu kod nas, ima 100 problema i onda kad me pitate, pa naravno da smo daleko od nečega. Ako ostanemo svi na okupu, ako budemo svi zdravi, ako svi koji su novi igrači mogu da prate, a nažalost nijedan od novih igrača ne može da prati pola treninga, ali šta da radimo, pola treninga od treninga koje nemaju veze sa nekim intenzitetom koji su oni radili i pratili, mi eto tako sad ulazimo u takmičenje i zato i kažem, hajde da probamo kroz ove dve utakmice i kroz onu utakmicu protiv Lica, da podignemo još malo kondiciju, imamo dosta igrača, da uđemo u prvenstvo i da molimo Boga da što više bodova osvojimo u julu, pa da nešto pričamo tamo od 1. augusta i da vidimo da li će to ekipa bude mnogo kvalitetnija u pas igri, tu nema šta da se krijemo, mnogo kvalitetnije u kreiranju šansi i mnogo efikasnije nego što je bilo. To smo hteli da dobijemo, takve smo neki igrače birali, odnosno ono što smo mi mogli da angažemo, odnosno ono što mi možemo da platimo i što kod nas neko hoće da dođe na tržištu, mi smo to sad birali, da li smo skautirali prošle godinu dana ili tako nešto, pre svega hrvatsko tržište. Nismo, zašto nismo, kako nismo, da ne ulazimo u tu priču. Kad se sve to sabere, jasno vam je zašto vam ovako izgledam ozbiljan jako jesam. Jedno su ambicije, što vi kažete, jedno je moj ludi fanatizam, jedno je vera da možemo svakog da pobedimo, jedno je vera da možemo njima damo 3 gola. Pa vi ćete me pitati, a kako 3 gola, kome ste vi to pa dali u prošlom prvenstvu 3 gola, ja ću odmah da se pokrijem ušima i da ćutim. Znači, a drugo je realnost i drugo je ono što možemo da uradimo. Da iskoristim priliku, evo ga igrač koji je već godinu i nešto dana kod mene. Prošle jeseni sa pozicije desnog beka, igrao nekog desnog beka, šta si igrao, tako? Šalim se, igraju u tom ocelu desnog beka, postavljena je pozicija zadnjeg veznog igrača, ja želim tu hitrije, brže igrača ako je to moguće i po mojim procenama skromnim bio jedan od 3-4 najbolji igrača na tom mestu, možda ako najbolji prošle jeseni. Zimu smo imali problem u zadnjoj liniji, svi, evo pričao sam i sa gospodinom Džajićem i na večeri i posle toga i juče smo bili zajedno na ručku i pričao sam juče sa Slavišom, puno je ima veliki problem u Zvezdi i u Sloveniji i u Srbiji, hajde se ograničimo na Sloveniju, svi štoperi mora da budu visoki 1,85 m, 1,90 m, neokretni, sporiji od mene, ili neokretni od mene, da tako kažem, hajde da malo parafraziram. Vratio sam ga u zadnju liniju, zahvaljujući njemu, mi smo pre svega zahvaljujući njemu, ali i celoj ekipi, naravno golmanu Vidmaru, ali i celoj ekipi, mi smo ekipa koja je mogla da igra sa 3 špica, koja je mogla da igra sa 4 špica, koja je mogla da igra sa 3 u liniji, koja je igrajući tako najviše tamo napred, nekad srljala, nekad igrala presing, na kraju krajeva primila najmanji golov, zahvaljujući Skubicu. Sad, evo ga sedi pored mene, svi ćemo ga gledati u četvrtak uveče. Da li će Skubic da bude na nivou, recimo, igre u Mariboru, kad smo 3-1 dobili Maribor i kad je on 50 akcija zaustavio i kad je Maribor imao silnih šansi i mi znate kakva je bila ta utakmica, ili će posle prve greške spustiti njegovu glavicu, istrčiti da izvinete guzu i tako ići po terenu, biti ubijen, to sad zavisi od njega. Po meni, on je što se tiče Domžala i onoga što smo mi uradili prošle sezone, bio najbolji igrač prvenstva Slovenije, mi smo treći, imali smo najmlađu ekipu koja je igrala, napravili smo neki rezultat da smo 8, ne bi mogli da se busamo u grudi, mi smo imali mladu ekipu, 8, jedva ste se spasli baraža. Ovako smo bili treći i on je ključni igrač u mojoj ekipi Domžala koju vidim. Znači, i zato sad ovde sedi, zato sam mu dao kapitensku traku. Ajde njega da analiziramo, ne priča ništa, mutar je, ne može da igra fudbala da ćuti, ne prenosi to na druge, jako brzo padne, hoće li to da bude, koliki on prostor ima za napravak, to je čudo jedno. Kako da pričam, gospodine,
o momcima koji su 3 puta kročili na trening kod mene, uhvatili se za nogu posle 10 minuta zagrevanja, ili im je bilo muka, ili imaju kurje oči, 2 godine profesionalac koji dođe još kako jasno kaže, to su moji uslovi. Super. A šta ti nama daješ? Pa šta nam daješ? Da dođeš redom na trening i da te mazimo. Ali, sada ne kažem srpski da se ne izrazim, gde sam otišao. Otišao sam mnogo daleko. Ali dobro, pa onda neko to zloupotrebi, ali evo pričam vam iskreno kako jeste i šta jeste i onda kako da to procenim. Imam viziju, ali mante mene i moje vizije, imaju svi viziju. Vizija je ono što izađe ekipa pa igra. To je moj rukopis. I kako god igrali, kad god je super, oni su zaslužni. Kad god nije super, ja sam kriv. Nije moje, nisam s njima. I onda dobro mi neki kaže s tribine, ajde bre, učuti više. Pa pričaj im na treningu. I onda ja kao pokisa, kod im ništa ne kažem, dosadio sam im, da ova soba zna da priča, da ova kancelarija analize priča, onda dođemo do utakmice, ja i dalje pričam. I dobro me čovjek i kaže. Onda i misli, ja i ne treniram, dođem na utakmicu, onda se ispričam njima, ali pustite, te muke imaju svi, nisu naše muke najveće. Mislim, meni su moje najveće, ali ima i drugi klubovi svoje, tako da. Blago tom Rumunu predsjedniku, on može da radi šta hoće. Ako misli da sve može da se kupi parama, ali vidjet ćemo. Šmid, vidjet ćemo. Najlepša hvala. Hvala vam puno. Srečno četrtek.